Dame i gospodo, poštovani poslanici javne reči, sazvali smo ovu konferenciju za štampu posle dosta burnih događanja u proteklih nekoliko dana i želili smo ipak da saopštimo javnosti viđenje Saveza vojvođanskih Mađara za događaje koji su se desili proteklih nekoliko dana, koje su činjenice do kojih smo došli u proteklih 24-48 sati, jer mislimo da su to te stvari interesantne za javnost. Ono što jeste da je Gradska izborna komisija na jedan veoma brz ili rekao bi previše brz način odmah u ponedeljak popodne usvojila konačnu odluku vezano za izborne rezultate na nivou grada Subotice. Nikada u proteklih nekoliko izbornih ciklusa se nije desilo da se to u roku od, ne znam, nepunih 24 sata nakon izbora, nakon završetka izbora, usvajali konačni izborni rezultati. Obično je to trajalo 72 ili čak i više sati, dok se sve prebralo, dok se sve prekontrolisalo, dok se sve tačno utvrdilo. Ne znamo da li je to bilo tako ekspeditivno odrađeno ili se nekome jako druži. Uglavnom, posle toga je usledila konferencija za štampu u kome je gospodin Vode Dulić najavio da Demokratska stranka je pobedila na ovim izborima i da oni već imaju skupštinsku većinu koja je formirana po našem nekom viđenju najverovatnije bez Saveza vojvođanskih Mađara. Posle toga je usledila i izjava gospodina Olivera Dulića da ako neko nije zadovoljan sa izbornim rezultatima, može da proveri te rezultate, naravno dokumentaciju koja je vezana za same izbore i za provođenje tih izbora. Mi smo u sredu popodne predali zahtev Gradskoj izbornoj komisiji da želimo da izvršimo jedan uvid kompletan izborni materijal i da bismo želeli na neki način da se utvrdi i od strane naše strane utvrdi tačno šta se dešavalo tog dana, da li su ti izborni rezultati, taj materijal koji je tamo potpuno relevantan. Na naše čuđenje susreli smo se ili suočili smo se sa nekim problemima koji nisu bili najavljivani. Ako je neko rekao da možemo pogledati taj materijal po zakonu, mi se tako pripada, da to pravo, da možemo izvršiti uvid u materijal rok od 5 dana nakon završetka izbora. Gradskoj izbornoj komisiji treba čitavih 24 sata skoro da odluči o tom našem zahtevu. U međuvremenu su se pojavili zahtevi Demokratske stranke, Lige socijaldemokrata, LDP-a, SNS-a i URS-a, da i oni žele da izvrše uvid u taj birački materijal, faktički kompletan taj birački materijal. I kad smo se u četvrtak popodne u 6 sati našli na mestu da započnemo uvid u kompletan izborni materijal, morali smo se suočiti sa činjenicom da navodno postoji odluka Gradske izborne komisije koju do danas nismo dobili u pismenoj formi na ruke, da može jedan čovek koji delegira Savez vojvođanskih Mađara da uđe i ima 2 sata da pregleda 109 biračkih mesta i kompletan izborni materijal vezano za nedeljne izbore. Naravno da je nastao oko toga prepucavanje, jer faktički jedan čovek nema teoretske šanse da pogleda ni jedan džak za tih 2 sata da pregleda realno, ne znamo li kompletan materijal. Onda se došlo od toga da ipak može da uđe možda 3 čoveka, ali onda zajedno više stranaka i onda će ta 3 čoveka dobiti na raspolaganje 6 sati da pregledavaju taj izborni materijal. Posle toga kad smo rekli da ni to nije dovoljno, jer po zakonu mi imamo do, danas do ponoći mogućnost da pregledavamo taj materijal i to nam se mora omogućiti, onda nam je ponudila da će nam Demokratska stranka izaći u susret i blagonaklono prepustiti njihovih 6 sati, tako da onda imamo mogućnost da do danas prepodne do 9:30 pregledavamo izborni materijal. I na kraju, posle dugog prepucavanja, ipak je došlo do toga da se dozvoli da danas ponoći možemo pregledavati taj materijal. Moramo reći da sa ovakvim ponašanjem, sa ovakvim odnosom se nismo sreli od 2000. godine. Da neko ko
da sebe smatra za demokratsku opciju, da na ovaj način pokušava da zaustavi, spreči ili onemogući bilo kome koji učestvuje u izbornom procesu da relevantan način izvrši u vidu kompletan birački način. I sad smo došli od toga da smo konačno juče popodne u 6 sati uspeli, posle 6 sati uspeli da uđemo u prostorije gradske izborne komisije, da nam se počinje predočavati taj izborni materijal. Međutim, posao ide veoma sporo, otprilike realno sat i po do dva sata treba da se pregleda ovaj jedno biračko mesto, da to bude zaista temeljno urađeno. I dalje se suočavamo s tim da su se tada jednom tom našem timu koji je tamo sad predata pridružili i neki članovi demokratske stranke, koji oni sada učestvuju se u tome. Vidimo da više u tom smislu da odugovlače taj postupak i da na neki način razvlače taj postupak, nego da to zaista utiče u tom smislu da to bude ekspeditivno, efikasno i u nekom interesu brzog utvrđivanja činjenica. Ali došli smo, moram da vam kažem, do podataka vezano, do sad smo pregledali 8 biračkih mesta i došli smo da malte na svim biračkim mestima koje smo pregledali je bilo nepravilnosti. Da li su ta nepravilnosti vezano zato da ima viška listića u odnosu na broj izašlih glasača? Da li su to nepravilnosti u smislu toga da ima manjka listića i to gledano 30 do 40 listića manjka nego što je po zapisniku izašlo birača? Da među onima koji se smatraju nevažećim ima više onih koji su važeći ovaj listića, da se ne, matematički ne poklapaju broje vezano za broj listića, tako dalje i tako dalje. Znači, maltene od ovih 8 brakova koji smo predali u svakom ima određenih nepravilnosti. I sada smo u toj situaciji da ćemo verovatno moći da pregledamo do večeras, do ponoći, možda još desetak brakova. Veoma je posao, veoma mukotrpan, ali imamo, nažalost, to iskustvo da, ili do sad utvrđene činjenice, da na mnogim ili do sad pregledanim biračkim mestima ima nepravilnosti, da li su one manje ili veće prirode ili značajnije prirode, ali za svim biračkim mestima. S druge strane, mislim da bi bilo potrebno jedno objašnjenje. Kako je to moguće da jedna bilo koja politička partija koja je učestvovala u lokalnim izborima ovako teško možda do toga ne izvrši uvid u birački materijal? Zašto je to toliko problematično? Zašto se to u toj meri rasteže, zateže, odugovlači? Čiji je to interes? Mislim da nije interes ni jedne političke stranke koja je učestvovala na izborima. Mislim da to nije interes ni građana Subotice. A mislimo da bi gradska izborna komisija morala da pokazuje jednu ozbiljnost u svom radu, jer uvid u birački materijal nije stvar prostog cigančenja da će to biti 2 sata, 6 sati, 8 sati ili 12 sati. Ako je zakon dao tu mogućnost svakoj stranci i odredio rokove, onda nema gradska izborna komisija tu nadležnost da te zakonska prava bilo kojoj stranci ograniča vrednoće. U budućnosti ćemo vas isto tako izveštavati o tome šta smo utvrdili, jer mislimo da je bitno da javno Subotice zna nakon ovoga u sledećim pregledanim materijalima šta ćemo utvrditi i da li će se nastaviti ova tendencija vezano da u svakom od ovih pregledanih materijala ima određeni pravilo. Jer mislim da ako se ova tendencija nastavi, da se onda baca ozbiljna sumnja ili ozbiljna senka sumnje na čitav izborni proces, možda čak i na izborni rezultat. Hvala vam lepo, ja sam toliko želeo da vam saopštim, iako imate pitanja, stojim vam na raspolaganju.